To ti je život. Malo jače ga zavrtiš i spadneš iz ose. šta radi ovo profa? Zavitlava se. E, gledaj sad ovo. Moj stari stan. To jest moj stari zamenski stan. Sećate se, ovde je bio moj radni sto. Ovde je bila moja pozadina gde sam snimao moje podcast videe. Sada imam novi stan. Želite da vidite moj novi stan? 3, 2, evo. Pogledajte. Sećate se ovde šta je bilo kada sam vam pokazivo ko je gledao? Tu su bile biljke koje je moj burazer gajio. A sada? Sada je tu tandara mandara profa napravio svoje gnjezdo. I vidite profa ovde. Spava i profa ovde snima svoje nove podcast videe. Vidite ovo, ovde treba da budu, tu treba da bude ona meredevinka, znate, i ona ovde cvećkica. Ali pošto je ovo suviše nekako blizu, nemam te to da stavim. I onda samo bela pozadina. Samo je bela pozadina. E, ovde je moja ikonica koja me non stop podseća da je tu neko. Sada i uvek i u svake milistotinke i u svake sekunde neko sa nama u našim mislima i u našim životima. Pećka, super grejno telo, sasvim ekonomično. Zato što se puni na jeftinu struju noću i onda celog dana greje do kasno uveče. Ovde ovo je uhvatilo malo kalcijum, zato što ovo je kamenac, zato što non stop sipam vodu i ne perem. I onda da bi voda malo osvežavala, to jest ovlaživala vazduh, da bi bilo podnošljivo. Ovako sada. Ja tu sad ovo svetlo, vidiš, jedno stavim sa ove strane, tu stavim svetlo, jer s ove strane kad bljesne, čoveče, jedna strana lica mi bude u mrklom mraku. Onda mora jedno svetlo, bar s ove strane. Tako, ovde je, kao što vidite, paradajščić već uveno. Eno ga. Paradajščić. Još ga poneki oberemo da ga poručkamo. Što se tiče ovog ovde dela, to sam ogradio po preporuci mog srednjeg burazera. E, vidi ovo. Džemper, ja ne nosim džempere. Retko kada nosim džempere, međutim, čisto stoji tu džemper da bi ga obukao za emisiju. Da ne budem baš ovako u duksu. Možda jednog dana tu obesim i košulju, a? Onda ću biti previše formalan. Idemo ovamo. Ta-ta-ra-ta-ra, šta je tu? Lom. Tu, ovo je, ovo potkrovlje ove kuće je tako uređeno da je služilo kao podrum. I prosto neke stvari nismo imali gde da izbacimo, pa smo stavili ovde. I tu je svaštarija, buraz moj. Tu je zaista svaštarija. Pa smo zato ovde malo ogradili, čisto kao dodatna toplotna, ipak postoji, znaš, kad pregradiš nešto, makar i čaršavo, toplota nekako malo više se zadrži u ovoj prostoriji ovde, nego što ide tamo. E sad, ono što sam još hteo da vam kažem. Hteo sam da vam kažem zašto se ja nisam preselio. Trebao sam da se preselim u novi stan. Rekao sam da sam prodao stari stan i da sam kupio novi. Trebao sam da se preselim u novi stan. Što je lepa stolica. Već sredinom, najkasnije početkom oktobra. Sredinom ili početkom oktobra. A sada je već sredina oktobra. I kako stvari stoje, ja se u novi stan neću useliti do kraja ove godine, to jest do početka januara. Ja nemam običaj da nešto sad mnogo pričam o sebi i da dramoserem, ali ajde malo, pošto drama najviše uspeva na YouTube-u, pa ću na svoj neki način da dramoserem malo i ja. Drama je bila koju Pućin zna zašto sam prodao stan, zbog
toga što je komšija ostavljao kuče samo u stanu, a to kuče nije prestajalo da kevće i plače, a to ona najgora moguća frekvencija. Plač. Znaš, nije to kad bebica plače, pa ti čak i lepo. Znaš, mislim, bebica traži da ručka, pa ono. A ovo je, drugo je plač odraslog čoveka i drugo je plač kučeta koje nije više papi, nego već odraslo kuče koje, znači, kevlje, i non stop tako zavija, plače, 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 ali to onaj plač promukli, znaš, zov za gazdom, znači, nisu ga dresirali, to kao prvo. Znači, ne mogu da verujem da ljudi dozvoljavaju da im se tako nešto dešava, a da nisu pročitali ni jednu stranicu. Dovoljno samo jednu ili dve stranice neke knjige, ili knjižice za dresure kučića da pročitaju i oni će već znati šta i kako da se preduzme. Ali jednostavno, ljudi su danas postali toliko destruktivni po sami sebe, a i po ostatak društva. I desilo se to što se desilo. Znači, ja sam zato prodao stan. Za potpuno istu cifru kupio sam drugi odmah. Znači, bukvalno u razmaku od nekoliko dana. Ali ja sam razgledao non stop stanove, dok nisam našao taj jedan stan u potkrovlju, gde, verovali ili ne, kao što sam pominjao, neću imati nikog levo, desno, iznad mene, znači nema nikog, ja sam gore u krovu, neće biti nikog ni ispod mene, jer koliko sam se raspitao, ti stanari koji su u stanu ispod mene su trenutno u Americi. I tako da ću imati taj neki svoj mir. Plus, visoko sam gore na devetom spratu i to će biti, eto, to će biti daleko od spoljnih zvukova. Tako da me neće ove niske frekvencije ometati u radu, jer mikrofon svašta nešto hvata. A ipak treba da bude čovjek koliko toliko profesionalno da se bavi ovim nekim stvarima. E, sada ćemo malo o mojoj psihi. Šta se desilo juče? Ja vam kažem, ja sam malo luckast, malo nisam skroz u vinkli, zato i kod meni dolaze tako malo gosti koji nisu skroz u vinkli. Ali ko prizna, pola mu se prašta. Dakle, međutim, ja koji nisam u vinkli sam opet koliko toliko pričao toliko slobodoumno i straha bez da su mi gasili kanale 7 puta do sada. Pa su me neki zbog toga izgotivili. Jer sam potpuno otvoreno pričao protiv histerije i svega ovoga. E, sad ćemo opet, što se tiče malo moje luckosti i malo moje psihe. Juče sam seo, pored Keja, malo istrenirao i poneo knjigu. I seo da čitam. I oko 40-45 minuta, jedno kuče, čas bliže, čas dalje, non stop. Au, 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 ali to ono histerično, histerično, au, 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 au. Znači, histerično, neki plač, neki zov. I rekao, šta je bro ovo gdelio, ko je sad ovo ostavio kuče? Međutim, kada se približile dve mlađe žene, ja sam video da to kuče u stvari nije nigde zatvoreno, jer obično ove što ih zatvaraju u kavezima, pa to tako bude. Nije bilo zatvoreno, nego ga ona šeta na povodcu. Znači, šeta kuče na povodcu i ono sve vreme kevće, zavija, urla, plače. Ja prosto nisam mogao da verujem. Jedan čovjek koji je tu, pošto su one se približile, pa su onda sele na jednu klupicu, jedan čovjek koji je tu sedao, kada su one tu sele, on je ustao i otišao. Onda, znaš, neprijatna je situacija, prosto ja nisam ni mogao da se fokusiram na knjigu toliko kada je ta vibracija, razumeš, tu odmah next to you, odmah pored tebe. I ja se razmišljam tad u tom trenutku, dobro. Da li ja činim dobro delo ako potpuno ništa ne preduzmem?
Dakle, kao i ovamo, ja sam prodao svoj stan, ništa toliko nisam preduzeo, mada i jesam. Jesam jer taj problem se nije nastavio. Znači, taj problem je sređen. Znači, to kuče koje je meni smetalo, sad više ne smeta drugima. Ali sam ja, ne znam, digao sam sve moguće uzbune. Znači, i u toj zgradi su svi već shvatili kakve su i ko su te komšije. Nebitno. U svakom slučaju, sad razmišljam ovamo, a to nije moj problem, šta ima tu da se mešam? Pa rekao, kako nije moj problem kad je ona deo tog društva i ona je došla i ona uznemirava to društvo. A vidim njenoj prijateljici koja se šeta s njom, također vidim da joj je malo onako neugodno, u smislu bolje bi se popričale da tu neko ne urla, razumeš, svo vreme njima pored nogu. I ja se ipak odlučim da zakoraknem ka njima. I onda kad sam zakoraknuo i kad sam im prišao, ali to sam uradio, onako prvo sam se stabilizovao, da to ne bude nikakva mržnja, da to ne bude nikakav bes ili šta god u tom smislu, nego da bude čisto neka mera u vidu vaspitanja, šta ja mogu njoj i sada da kažem, a da je malo drznem da ona možda preduzme nešto po tom pitanju. I rekao sam joj ovako. Dobar dan. Nasmejan. Dobar dan. Dobar dan. I ona onako malo kao sa malim blagim osmehom. Ja kažem, mogu li da vas pitam na kom ste vi duhovnom nivou, izvinjavam se, na kom ste vi intelektualnom nivou, to sam rekao, nisam rekao duhovnom, jer ovo duhovno verovatno bi pomislio da sam možda neki zalumpotina, ali intelektualno. Na kom ste vi intelektualnom nivou, ako dozvoljavate da kuče dresira vas umjesto da vi dresirate kuče? Ja vas ništa nisam pitala. Pa rekao, nisam ni ja vas ništa pitao, ali niste ni vi pitali ove ljude okolo da li im smeta to što radi vaš pas. Opet vam kažem, ništa ja vas nisam pitala. A vidim neka žena sa nekim tetovažama tu. Nema veze što i ona ima tetovaže, nego ko zna šta je i gde je prošla. Ja joj kažem samo, a ova pored nje prijateljica gleda u zemlju, neprijatno joj propada u zemlju, čoveč. Ja kažem, znate kako, imate gomilu knjiga. Možete kupiti neke knjižice za dresuru psa. A imate i na internetu, samo ukucite dresura psa. Pa dovoljno par stranica samo da pročitate, već ćete znati šta i kako da preduzmete. I ona opet kao, ja vam opet kažem, ništa baš nisam pitala. Ja kažem, sve najbolje. I okrenem se i jao, drugari moji. Vrlo, vrlo zanimljiva situacija. I sad, naravno da razmišljam i ja u smeru da sam psihički malo labilniji po tom pitanju. I ja to priznajem. I opet kažem, valja doći do tog stepena da to malo priznaš sebi. Znači, jesam labilniji po tom pitanju zato što postoji to u meni da se nisam dovoljno, znaš, ispada da me ovaj pobedio komšija zbog njegovog psećeg laveža, da ja dođem do te mere da odlazim iz svog stana. Ej, čoveče, stan koji sam ja renovirao, koji sam ja sredio, razumeš, ja sa suprugom. I da se povlačim samo zbog tog jednog kučeta. A onda, naravno, znate koliko ljudi me posavetovalo, šta, što ga nisi otrovao, što nisi bacio tu nešto? Pa, brate, ne znam, mene bi savest mučila, brate, posle, razumeš? Ne mogu, bre, to da radim. Što nisi preduzeo, što nisi preduzeo, što nisi... Bilo je svakakvih, mislim, ljudi su na svašta spremni. Ja, ta ne znam, baš i nisam na tako svašta nešto spreman. Ali zato mislim da moramo uraditi nešto dobro za same sebe, za naše društvo. I da se ovo više, ovakve situacije više ne ponavljaju. Ne zbog mene. Ja, meni je ovdje super. Meni je ovdje super. Ja, pravo da vam kažem, uživam ovdje. U kući, porodičnoj kući mojih roditelja,
šta ima veze što je sve džigibau? Ja ovdje uživam, samo, čak je meni učinjena i usluga. Znači, ja mislim da je ovaj stan koji ću sada uzeti daleko bolji. E, ja sam, da, to ste ovdje kažem. Ja sam pristao sam da čekam, tako smo potpisali ugovor, do kraja godine ako je to neophodno. Ako to njima, ako treba, znaš. A mada mi on rekao da će već do kraja septembra će biti to, no, znaš, će onda se useliti u njegovu novogradnju, jer to da, do tada će biti gotovo. Međutim, sad novogradnja ta njegova nije gotova. Neke to firmice su zabušile i onda ovaj investitor traži nove firme i ovo i ono i maltene odužilo se do kraja godine. Ha, šta se radi? Šta je tu je? Meni ništa ovo ne smeta, pravda vam kažem. Tu sam gde sam, šta me gabri? Čak, rekoh vam, potkrovlje, imaću to potkrovlje i bit će prostranije i bit će tiše. Ovamo sam, gde sam bio u mom starom stanu, to je drugi sprat, i nije baš bilo tako tiho. Znaš, dođe kamion za smeće, pip, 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 pipka tamo, razumiješ, pola sata. Mislim, ne smeta to meni, ali kada radite ovakav posao, nekad morate da sačekate kamion za smeće da prođe pa da onda snimate. A možda bih odmah tad snimao i završavao neke druge obaveze. Ili, znaš, opet kad si tu, kad si u sred te gužve i gungule, a hoćeš da ostaneš profesionalan, moraš da sačekaš te neke zvuke da se završe, da obave svoje. Da ne govorim ne samo o tom kućetu, nego i kućićima napolju i ovo i ono. Ali ovo kuće, to je bilo katastrofa. Svaki dan po 2-3 sata. Ne mogu to ljudi da shvate koji to nisu doživjeli. Samo onaj koji je doživao to na svojoj koži osjetio će shvatiti o čemu pričam. Znači, učestalo da slušaš kevkanje. Onda mi kažu neki, kao, ti nemaš svoje kuće, pa da imaš ti svoje kuće, onda bi znao. Druže, imao sam svoje kuće kad sam bio klinac. Moja supruga imala svoje kuće, koja je očuvala, koliko, 11-12 godina. Znači, mi obožavamo kućiće, ali kad imaš kuće, o njemu se staraš, sa njim se igraš, voliš ga, je li tako? A ne ostavljaš ga kući i da te boli uvo, razumeš? Drugo, boli te uvo za komšije, kom će to smetati, kućite, kom neće, razumeš? Znači, ljudi su postali veoma sebični, neobazrivi, hladni, odvratni, pojedini. A mislim da je to i veći deo društva. I zato i tako, zato sve se i ovo dešava. Kakva vlast? Kakvo društvo, takva vlast? Pa izvini, molim te. Šta sam još teo da vam kažem? Da, hteo sam još što da mi ispričam. Ima ovde isto, čuvaju kućiće u kavezima. Zatvaraju ih, ali to nije tako blizu, pa meni ne smeta. Ali komšiluk mi je rekao da im strašno smeta. Naročito te kuće koje su okolo. Znači, ima tri kaveza i tu oni šta rade? Dobijaju novac da sačuvaju nekom kuće. Znači, kao bokseve one imaju, znaš. Ali to je boks od metar i po najviše. Znači, sve je ono, žičani kavez. Oni tu ostave kuće, ono tu se usmrdi, upiša se, znači, u svom izmetu i u svom urinu, tamo smrdi i laje, nekad laje i po ceo dan. Zato što kuće na to nije naviklo. Znači, kuće koje čuvaju ga non stop kod kuće, i onda, da li gazda ima neke obaveze ili šta već, iskešira njemu da mu sačuva kuće na par dana. I ovaj to uzme za sebe, razumeš, tu neku zaradu, ostvari zaradu, a
celom komšiluku smeta. Znači, ta likuša ode na posao, ostavi kučiće u tim kavezima koji urlaju, urlaju, ali to je onaj urlik plača, one najgore moguće vibracije. Namerno sam malo duže ovako lajao, da čisto zamislite da je to non stop tako. Nekad 3-4 sata. Dešavalo se puno puta i tokom cele noći. Tokom cele noći, možda zamisliš ti to. I onda su ove komšije, znači sve okolne kuće, naravno da im smeta. Ne samo da im smeta ta vibracija, nego im smeta i smrad, brate. I naravno da su kontaktirale i policiju, i komunalnu policiju, i običnu policiju, i društvo za zaštitu životinja. Znači, preduzeli su sve, problem nije rešen. Dva kučeta smeju da imaju u dvorištu, da li bilo u kavezu ili ne, šište im one stvari. Znači, zabole ih uvo. Dakle, državne institucije ne rade svoj posao. Državne institucije znamo koliko su propale. I onda šta čekaju? Da se ljudi tu međusobno ispoubijaju? Pa ne, morat će to na neki način da se reši. I ja ću da preduzmem sve što je u mojoj moći. Ja ću snimiti jednu reportažicu tamo ispred njihove kuće. Pa neka ih makar sramota malo potkreše koliko je moguće te njihove karaktere i njihovu nemarnost. Nemarnost i nehumanost prema ljudima sa kojima žive u okruženju, prema komšijama, a naravno i prema tim kučićima koje tu ostavljaju da plaču satima i satima, danima i danima. Jer to već traje ovde 3 godine. To je ovde nedaleko u mom komšiluku. Dakle, ovi problemi se nalaze svuda. Neko ko radi ovakav posao neće moći da radi ako ima kuću pored. Ja sam ovde malo dalje, kažem, pa meni ne smeta. Ali mi smeta nepravda, što znam da ti ljudi tamo ne mogu da spavaju i ne mogu, ne daj Bože, da rade neko online posao. Znači, to ne bi mogo tamo da radi. I, a ja sam bio na sud sa ovima. Još mi se ne javljaju. Ništa. Jer ja imam dokaze i dokaze. Sve sam snimio. Koliko pas laje, kada laje pas i tako dalje. Koje sve službe sam zvao, koje sve institucije sam zvao, uključujući i, naravno, i upravnika zgrade i tako dalje. Sve je moguće. Institucije i komunalnog inspektora. Znači, sve, apsolutno sve. I sud me, naravno, nije pozvao. Zato što imam dokaze, a sa tim dokazima oni ne znaju. Oni ne znaju ni zakone lepo. Nisu istumačili. A znaju da ja imam kanal gde mogu u svakog časa da objavim ukoliko dođe do neke prevare ili nekog ultra zabušotine, razumeš, pravne ili tako dalje. Znači, i oni se malo toga boje i zato me nisu ni zvali i zato će to, ajde, bolje ništa, ako se on ne javlja, onda ćemo mi to da zapostavimo tamo. Kao, nema veze, ništa. Koliko traje, bre, ovaj video? 24 minuta, brate. Znam da sam hteo još nešto da vam ispričam. Još nešto. Zaboravih sada. Hteo sam definitivno još nešto da vam ispričam, ali... Da, nešto ljudi pričaju za moj podcast. Te ovo, te ovako, te onako. E, namerno sam sad uzeo da snimim ovako ovo. Da se vidi gde ja živim, ko sam ja. I... Da namerno, znači, ja imao sam dovoljno novca da iznajmim neki stan od 200-250 evra i da tamo snimam i da ne živim baš u ovakvoj sredini. Znači, mogao sam to da uradim. Međutim, ja sam odlučio da tih
200-250 eura, koliko bih dao za kiriju, stavim sebi u džep, da bih sačuvao nešto novca, da bih imao da renoviram novi stan. Znači, zato sam ja ovde. Pored toga što sam, pored tog razloga što sam ovde, također sam jer je tu moja porodica. I onda sam sa mojima češće. I stvarno je super. I onda neki uzmu i počinju da kake tamo, koliko ovaj zarađuje od YouTube-a, koliko ovaj ovo, koliko ovaj ono. Pa da, brate. Ali nije poenta u tome. Nego je poenta u tome da ostaneš nematerijalista. I zato ja i snimam ovo, da se ljudi drznu, da se malo pozamisle, da na tom TikToku i na tom Instagramu ne mora sve da šljašti, da bude sjajno i bajno, da bi bilo okej. Okay. Evo, meni je ovde sasvim, sasvim okej okay i osjećam se ekstra. Stvarno se super osjećam. Kad već pomenuo smo taj TikTok i Instagram, vidiš tu i taj reality, dno dna. I onda imamo i baku i ovog Željka i baku koji ga... koji skinut mu je kanal. Znači, Željko je toliko jak da mu je skinuo kanal, a baka mu je uzeo, ovaj Bogdan uzeo je, pa mu je napravio video, sad mu pravi nove videe. Već mu je kanal broj 2 mu je porastao na 250-300.000 ovih subscribera. I pravi video o Mitroviću, gde govori o tome kako je usmrtio svoju suprugu, kako je ubio svoju ženu, a govori na taj način što se sladi se. Sladi se ovako, znaš, i smeška se kada o nečemu takvom priča. I ne samo se sladi, nego i pušta ono, znaš, neka muzikica kao šta? Cool, sad ćemo da raskrikamo ovog manijaka, ali ćemo to da radimo sa slašću, razumeš? To je tako grozna, brate, odvratna frekvencija. Jako moram da priznam, da ako treba da se zauzme neka strana ovde, Mitrović je stariji i trebao bi da mnogo bude pametniji u tome. On je ono šta, izvadite koplje na baka prasca, udri ga. Pravio bre, brate, pesmu, razumeš, da poziva na linč za ovog klinca. Razumeš, to je patek. Mitrović, čiji sin je usmrtio onu devojčicu i onda je to zataško. E, on je trebao lepo da pusti, da kaže, moj sin je napravio grešku, on će da odrobija, da napravi to neka godinu, dve, bre, brate. Da ljudi kažu, e, tako postoji pravda. Razumeš? Da ljudima... Da ljudima... pokaže svojim primjerom, znaš, šta je dobro, šta je ljudski. Da svojim primjerom pokaže kako se postupa. E, ali on to naravno nije uradio. I to je njegova ta karma. A onda u pesmi kaže, kara će te moja karma, kaže Bogdanu. A Bogdan nastavlja surovo, sad još vidi kako mu raste drugi kanal, iako mu ugasio kanal od 2 miliona. Znači, YouTube kanal može samo tako lagano da šikne. I nema ga više. E sad je video to, da mu raste drugi kanal, omoćio se, i sada, druka. Ali na mnogo loš način. Mnogo, mnogo grozno to radi. Kao što rekoh, sladi se sa takvim nekim grozotama koje će da raskrinka. Nemoj da se sladiš, raskrinkaj, okej. Okay. Ali nemoj se sladiš time, brate. I jedan i drugi povlače mnogo pogrešne korake. I... ne znam šta da vam kažem. Mislim da se ne piše lepo ni jednom ni drugom. Osim ako ne promene karakter. A pobedit će u tom dvoboju, u tom inforatu, pobedit će onaj ko na duhovnom planu uspe da oprosti ovom drugom. Znači, da mu iz srca oprosti i da ga gleda kao brata, da spolja on deluje, da sebe brani. Znaš, ono, odpali ti drugi obraz, a ti okreni drugi. Ne. Spolja ti se i brani ako treba. Ne daj na sebe, na svoju porodicu. Ali iznutra mu oprosti. A to
nisu spremni ni jedan ni drugi da urade, oni se time ne bave. Oni nemaju nikakvu duhovnu praksu. Tako da, trenutno gube obojica. Rekao sam ko će da pobedi. Više indicija ima da pobedi Bogdan, zato što je mlađi i zato što ima to neko duhovno poreklo. Otac mu je sveštenik i tako. Pa možda će moći u jednom trenutku da se osvesti, ali sad iz ovog ugla gledano daleko je taj moment. Znači, on je sad pod gasom. Mitrović je dosta stariji, on je već iskristalisana ličnost. Ukristalisao se njegov karakter i teško ga je sad izmeniti, osim ako se desi neka... Šta može da promeni čoveka? Čak i kad je najtvrđeg karaktera. Može da ga promeni samo neka užasna tragedija, patnja, ali užasna patnja. E onda se razgradi njegov karakter, njegova ličnost i onda on počinje da vidi svet drugim očima i menja sve svoje navike, čak i karakterne crte. Dok je sve sjajno i bajno, on boli ga uvo. Znaš, samo ide. I gazi. Ali, kad ga nešto saseče, e onda, Bože, Bože, Bože. Zašto Bože, Bože, Bože? Tako funkcionišu svi. Eto, zato ja to tako vidim. I neka mi je Bog na pomoći. Hvala vama što pratite kanale Profa i Profa Podcast i Profa Podcast 2 i Cenzure bez Profa. Kako su mi gasili kanale, ja sam otvorio nove i zato to tako je i išlo. I dosta smo sada više imali ovaj video. Dosta smo ovde zboruvali. Evo prednja kamera. Bre, dobra, dobra. Dobar kvalitet, brate. Svašta sam se ja ovde sad iznapričao. Živi zdravi bili, hvala puno na pažnji. Ne zamerite što sam eto imao ovako, ali ovo sam sad ispričao kao da si seo ovde pored mene, ti što gledaš, ili da si sela, ti što gledaš. Sestro, brate, ispričao sam se sa tobom kao da si tu. Pa ne zameri ako sam malo i eto, nisam možda imao, nisam pričao non stop i nisam bio spremio ovaj govor, nego sam eto iz glave, bumba, bumba, bum, tras. Ne zameri. Eto, živi zdravi bili, hvala puno na pažnji i vidimo se u nekom od narednih videa. Sve najbolje. Udarite subscribe ako vam se dopao ovaj content. Ajde, sve najbolje, čao, čao.